Hvala kolegama iz Jagodine na ovim prilozima. Peti humanitarni teniski turnir Naisus Open biće održan sledećeg vikenda 6. i 7. jula u Nišu, a čitav fond turnira biće namenjen organizaciji Nurdor. Više o tome reći će nam Nikola Mihajlović, organizator turnira, i Aleksandra Savić ispred Nurdora. Dobar dan i hvala što gostujete u našoj emisiji. Dobar dan. Dobar dan. Evo, da kažemo, jubilarni peti teniski turnir Naisus Open. Da krenemo od samog početka. Kako je zapravo došlo od toga da se organizuje jedan ovakav turnir za gledalce koji eventualno ne znaju to? Pa ovako, mi smo krenuli 2019. godine sa čitavom organizacijom i to je onako krenulo iz jedne ideje ljubavi prema tenisu, prema sportu, gledanja, i onda smo tražili način kako to možemo da spojimo lepo i korisno i da na kraju svega nekome pomognemo. Tako da je prvi turnir održan 2019. godine. Od početka smo ostvarili saradnju sa organizacijom Nurdor, kome ide direktan nagradni i čitav nagradni fond, i sa Teniskom akademijom Živković, na čijim terenima se igra turnir od 2019. s tim što 2020. nije bilo turnira zbog situacije sa koronavirusom. Tako da iskreno onako radujemo se što je ova godina jubilarna peta, tako da nadamo se da će to i dalje trajati i biti sve veći i veći. Evo, ove godine, kao što si rekao, možemo na ti, ili tako? Da, da, naravno. Peti put po redu, kako će biti organizacija ove godine? Da li se nastavlja ona tradicija dva dana da se organizuje? Pretpostavljam da da. Da, da, to smo uveli, čini mi se, pre dve godine. Prvi put je trajanje turnira od dva dana. Nastavit ćemo tako i ove godine. 6. i 7. jula su mečevi. Ove godine smo, od prošle godine smo podelili muški i ženski turnir, tako da devojke igraju svoj turnir, muškarci svoj, i nedelja je rezervisana za polufinala i finale u muškoj konkurenciji. Najverovatnije će se žensko finale igrati u subotu. Treba reći da je turnir humanitarnog karaktera, pa koliko to znači za Nurdor, za vašu organizaciju čiji si ti predstavnik? Da, pa humanitarnog je karaktera i za Nurdor je to zaista od velikog značaja. Prvo što se to tako lep turnir organizuje, tako što su i organizatori su se setili da baš se sredstva sakupljaju za Nurdor, za unapređenje kvaliteta lečenja naše dece, tako da smo veoma zahvalni što smo eto već petu godinu za redom deo ove organizacije. Pretpostavljam da ćete i vi biti tada oba dana. Tako je. Biće postavljene kutije, pretpostavljeno, tako? Tako je, biće postavljena kutije, biće postavljeni naši promo materijali i naši volonteri će biti prisutni tokom trajanja turnira, tako da će svi zainteresovani građani i učesnici moći da priđu, da se malo više informišu o Nurdoru, da dobiju dodatne informacije. Ukoliko su eto raspoloženi da deo sredstava možda ostave na licu mesta, moći će biti ta prilika. Do početka turnira ostalo je još malo više od nedelju dana. Na koji način se vrši prijava i ko sve može da učestvuje? Ovako, mogu da učestvuju svi ljudi koji se amaterski bave tenisom ili su se nekad bavili tenisom, pa sad igraju samo u razonodi. Tako da svi su pozvani. Što se tiče same prijave, prijava može putem društvenih mreža, preko našeg Facebook naloga ili Instagram naloga, Naisus Open, ili na naisusopen@gmail.com, mogu i preko mail adrese. Tako da ono što je izuzetno bitno, to je da kažemo da sredstva mogu, kotizacija ove godine 2000 dinara. Ono što je bitno, oni to mogu da uplate direktno na račun Nurdora ili da tog dana samo dođu, znači u subotu 6. da dođu na terene Teniske akademije Živković, izvršit ćemo registraciju na licu mesta, novac se ubacuje u kutiju i to je sve što je neophodno. Dodao bih da ukoliko neko samo voli tenis, nema opremu, nema reket ili nešto, Teniska akademija Živković je obezbedila i to da ljudi mogu da dobiju i uzmu reket na licu mesta i priključe se turniru, tako da zaista smo sa svih strana otvoreni i postoji mogućnost da bilo ko želi da učestvuje na bilo koji način to ostvari. Da li igrači moraju biti iz Niša ili mogu doći ljudi sa strane? Da li postoji starosna granica ko može da učestvuje? Do sada nismo imali starosnu granicu, nemamo je ni ove godine. I iskreno, i do sada smo imali ljude od Beograda do Vranja, tako da zaista je turnir i ranijih godine imao takmičare iz raznih gradova. Tako će biti, ja mislim, i ove godine. Aleksandra, Nurdor je tu od početka organizovanja turnira. Šta je pokazala praksa do sada? Da li su ljudi pokazali humanost na delu?
Jesu. Jesu, jako smo zadovoljni i prosto iz godine u godinu ta zainteresovanost raste sve više i više. Prošle godine je negde bio najbolji odziv i najviše sredstava je sakupljeno, tako da evo, nadamo se da ćemo ove godine da oborimo taj rekord. Da, nadamo se mi da će ljudi doći i da će biti humani. A šta je praksa pokazala kada su u pitanju osvajači turnira? Da li su to obavezno ljudi koji se bave profesionalno tenisom ili to mogu biti neki rekreativci? Da li su bile rekreativci? Pa u principu prvi osvajač nam je čovek iz Prokuplja koji je bio nekadašnji teniski sudija, pa smo imali ljude koji se rekreativno bave tenisom, imali smo studente, imali smo osvajače ljude koji su ranije igrali tenis pa su sad u nekim možda trenerskim vodama ili su ovako amaterski igraju tenis, tako da zaista imamo što se toga tiče su onako za pravila, ali tako? Osim toga što će kutija biti postavljena, postoji žiro račun, ali tako, na koji mogu ljudi da uplate? Tako je. Svi zainteresovani mogu naći žiro račun na sajtu Nurdora, zapravo gde mogu da dobiju više informacije o samoj organizaciji i žiro račun, a ukoliko žele da uplate putem SMS poruke, postoji ta opcija SMS sa sadržajem 1 na broj 1150, tu je cena poruke simboličnih 100 dinara, tako da postoji i ta opcija. Nikola, poželjne su i donacije od strane preduzeća, kompanija domaćih, tako? To je, da kažemo, još jedan od ciljeva i nekako ideja da i sa te strane rastemo iz godine u godinu. U ovom prilikom zaista koristim mogućnost da pozovemo sve, da kažem, i male i velike preduzetnike iz Niša, iz Južne Srbije, čitave zemlje, jer na kraju krajeva ovo je sve humano i čitav nagradni fond, izuzetno transparentno, čitav nagradni fond odlazi Nurdoru, uvek postoji način da se proveri gde idu sredstva, tako da se zaista trudimo da sakupimo što više kompanija i da one zajedno sa nama učestvuju u ovome. Takođe, imali smo i ranijih godina kompanije koje su, samim tim što su uplatile određena novčana sredstva, svoje radnike dovele i igrali su i oni učestvovali zajedno sa nama, tako da je to još jedan lepa donacija i sa njihove strane i dobar vid saradnje. Kako će se igrati? U koliko setova? Da li se tu nešto menjalo do sada? Pa, u principu ovako, prva dva kola se igraju na jedan dobijeni set, baš zbog toga što imamo i ljude razne starostnih dobi, tako da je bolje da bude tako. Do četvrtfinala se igra na 9 gemova, a već polufinale i finale se igra na dva dobijena seta. Žreb će biti na licu mesta ili... Da, žreb je na licu mesta. Najverovatnije će sve krenuti od 11 u subotu. Žreb će biti na licu mesta i posle toga krećemo sa turnirom. Teniska akademija Živković, tamo da dođu pre 11, recimo. Da, svakako, znači pre 11, negde do pola 11, najkasnije do 11 bi trebalo svi prijavljeni da budu tu i da bi mogli sve da pripremimo, odradimo žreb na licu mesta i da možemo da krenemo. Aleksandra, pored ovog turnira, gde je još Nurdor zastupljen, gde se mogu vidjeti vaši volonteri ovih dana? Pa ovih dana je u planu jedna akcija koja se zove Druženje sa suncem, koja će najverovatnije biti organizovana tokom jula, tako da tačan datum ćemo najaviti kada budemo imali više informacije, ali zamišljeno je da to bude akcija koja će biti posvećena našim mališanima, koja se i prošle godine organizovala u letnjem periodu. A nakon toga, tokom leta, imamo kampove koji su posvećeni i našim mališanima koji su se izlečili od malignih bolesti. Tako da prvi imamo letnji kamp, zatim kamp velikih heroja i bit će organizovani Dinamo kamp u Italiji. I već od septembra se organizuje Zlatni septembar i neke druge aktivnosti. A naravno, tokom leta, ukoliko budemo imali poziv bilo koje organizacije, rado ćemo se pridružiti. Kod vas je uvek zanimljivo, uvek imate zanimljive akcije. Ništa, ovom prilikom pozivamo, evo i mi, sve one koji želi da učestvuju u ovom turniru, da dođu i da budu humani. Pre svega, sport je malo sporedno, ili tako, sporedna stvar. Nikola Mihajlović, Aleksandar Savić, hvala mnogo i puno uspeha u daljem radu. Hvala tebi na pozivu.